Prvi korak ka svetu odraslih predstavlja završetak osnovne škole, a proslava mala matura je već tradicionalan način da se obeleži kraj ovog perioda. Poslednjeg dana u maju mesecu 74 učenika 8. razreda seoskih škola zajedno sa učiteljima, nastavnicima i direktorom proslavili su kraj osmogodišnjeg školovanja. Proslava male mature je organizovana svečano u dobroj atmosferi, a osmogodišnje školovanje završilo je 32 učenika osnovne škole Vladislav Petković Dis u Grljanu. Pripreme za ovo veče, kažu osmaci, trajale su nekoliko dana i nije bilo teško odabrati toaletu u kojoj će proslaviti ovaj dan. Dobar provod i dobra zabava obeležili su ovaj dan, a uz igru i pesmu, mali maturanti obeležili su kraj jednog dela školovanja i početak novog.